Posle 27 godina, 4 meseca i 24 dana, Crvena zvezda je ponovo dočekala elitni fudbal. Crveno-beli večeras protiv Napolija u 21 čas počinju odiseju u Ligi šampiona. Poslednji čin elitnog fudbala na kultnom beogradskom stadionu Rajko Mitić je bio 24. aprila 1991. kada se Crvena zvezda plasirala u finale Kupa šampiona. Nebo se tada otvorilo, ali i zatvorilo. Jer ko bi rekao da će ovoliko proći do narednog velikog meča? Ponekad je delovalo da taj dan Lige šampiona nikad neće doći, makar ne u ovakvom sistemu kvalifikacije i u ovakvoj raspodeli snaga u evropskom fudbalu. Međutim, ništa više nije važno. Ni prošlost ona dalja, ni ona noć u Salzburgu kada se nebo ponovo otvorilo, jer Crvena zvezda počeo od večerašnjeg duela sa Napolijem igra Ligu šampiona i ponovo provocira otvaranje neba. Ne pamti se kad je Zvezda u jednom evropskom meču bila ovoliki outsider. Nije to bila ni u onom poslednjem dolasku Karla Ancelotija u Beograd sa svim zvezdama Milana. Možda je ovakav odnos snaga bio 96. kada se generacija Vladimira Petrovića namerila na Barcelonu i podarila Beogradu epsku utakmicu. Međutim, od one večeri u Salzburgu navijači Crvene zvezde su promenili način razmišljanja. Počeli su da slede primer Vladana Milojevića, koji je ubeđen da srpski šampion neće biti samo puki učesnik eminentnog klubskog takmičenja. Od onoga "daj samo da uđemo u Ligu šampiona" sad se čuje "daj bar da ostvarimo jednu pobedu". Snaga zvezdine grupe je oslikana u tome što će crveno-beli najveću šansu za pozitivan rezultat imati baš u večerašnjem duelu protiv Napolija. Deluje zastrašujuće jer, prevedeno na bokserski rečnik, Crvena zvezda će se kao predstavnik welter kategorije boriti sa teškašima, a takve borbe obično mogu da budu pogubne. Verovat će ipak navijači u još jedno čudo i još jedno otvaranje neba. Verovat će u Vladana Milojevića. Napoli jeste brži, jači, bolji, ali Crvena zvezda posle 27 godina je ponovo deo elite. Neka se nebo ponovo otvori.